Poklonio sam poklon mom prijatelju, ali neki villager je ukrao taj isti poklon. Daj, neko je iz ovog sela. Taj lopov je tamo, rage. Ali, ko je to uradio, jel znaš? Naravno, to je bio neko. Jel hoćeš da pronađemo tog villagera? Da, hoću moj poklon nazad. Znam tačno i kako možemo to da uradimo. Prvi osumnjičeni je u ovoj kući. Vidi ga, lopovčina, vidi ga. Sad čekaj prvo da vidimo da li je stvarno lopov. Slušaj, jel imaš možda kamere, Kovalski? Možemo da mu ubacimo u kuću i da posmatramo da vidimo šta radi, da li krije nešto. Izvolite. Ou, super, hvala ti. Budi pažljiv da te ne vidi. Da, hoću, samo polako. Moram da budem pažljiv da me ne vidi. Moram da pazim da me ne vidi. Dobro, on farmuje. Neće valjda da me vidi kad postavljam. Moram da sačekam pravi trenutak, ljudi. Okej, pošao je. Moramo sad brzo da mu postavimo kamere ovde i postavit ćemo kameru još jednu možda ovde da možemo da vidimo šta radi. To je to. Valjda neće da primeti, brzo idemo nazad. Vidim tog villagera, Kovalski. Vidim ga. Ušao je u kuću. Pogledaj šta sad radi, Rasi. Evo, Kovalski, odmah proveravam. Deluje mi jako sumnjivo. Zašto toliko gleda kroz prozor? Šta? Jel ne želi nešto da vidimo? Šta? Čekaj, gde ide on? Gde ide? Kovalski otišao je u podrum, brzo idemo za njim, brzo idemo za tim villagerom da vidimo što ima u podrum. Možda je taj poklon u podrumu. Ovde, Kovalski, ovde! Idemo dole! Dođi, brzo! Brzo, idemo dole da vidimo gde je. Evo ga! Kovalski, spremi se! Je to taj poklon? Lopove, vraćaj mi poklon! Nije to poklon. Kovalski u redu je, ipak on samo želi da krije svog medu. Okej, okay, idemo odavde. Izvini još jednom, nadam se da ćeš da nam oprostiš, izvini, villageru. Kovalski, nisi morao odmah pušku da izvadiš. Ovde je taj poklon, znam da je tu. Odakle znaš da je tu, Kovalski, odakle znaš? Rage, osjećam. Okej, onda je vreme da posmatramo ovu kuću. Ali, ova kuća je prazna. Ne znam, Kovalski, ovde nema nikog, tako da nećemo ni da tražimo. Evo ga, lopov! Čekaj, ej! To je moj poklon! Ne, Kovalski, to nije tvoj poklon, izgleda tako! Ou, polako sa tim, Kovalski! Čekaj, to nije tvoj poklon, moraš da shvatiš, Kovalski! Kovalski, nadam se da shvataš da to nije tvoj poklon. Da, žalost, da, užmi ga, užmi, evo, vraćam ti. Hvala Bogu da je uzeo nazad svoj poklon, ajde idemo odavde. Čekaj, šta radi on? Nosi nekom poklon, Kovalski. Ou, simpatiji, nosi poklon! Eto, vidiš šta bi se desilo, ne bi dobila poklon zbog tebe da si ti uzeo taj poklon, a to nije uopšte tvoj poklon, bre, Kovalski. Ali gde ti je poklon, Kovalski? Ne znam, ja ne vidim ovde nijednog sumnjivog villagera. Ovo je sumnjiva kuća. Samo? Tamo je. Okej, okay, ajde da pogledamo samo, ajde da pogledamo da li ima tamo nešto uopšte. Kovalski, koliko puta da ti kažem, nema tamo! Eno ga neki čudni villager! Da, vidim! Čekaj, gde ide on? Gdje znam? Molim? Gdje bre? On je ušao! Šta je ovo, Kovalski? Kovalski, šta je ovo? Ušao je ispod farme! Da, ispod bašte je ušao! Pa kako, je li ovo normalno za villagere? Ovo je nenormalno! Nenormalno? Aha, uzimaš kamere. Dobro, pametna ideja. E, hvala ti za kamere. Postavit ćemo ih kada on bude izašao odatle. Ja ću da gledam i da posmatram kada izađe. Dobro ti posmatri, gde ćeš? Zašto si upao u bunar, ej? Okej. Kovalski, posmatra! Znaš da neće on skoro da izađe odatle. Moramo da vidimo šta je to tamo. Ljudi, izgleda da smo pronašli nešto jako, jako čudno. Kovalski, da... Šta se desilo villageru? Verovatno hoće da ga pratim ili nešto, nemam pojma, šta mu, to je onaj sa medvedom. Nešto ti je medved? Jel ti je neko ukrao medveda? Da! Ko je mogao to da uradi? Čekaj, neko u ovom villageru je stvarno veliki lopov. Slušaj, ovdje smo ti postavili inače kamere, ti nisi provalio. Ali možemo sada da vidimo ko je to uradio. Kovalski, na tragu smo, posmatraj ti! Posmatraj, gde je ovaj villager? Čekaj, sad ćemo da ti pogledamo kamere. Dođi ovamo! Ajde da pogledamo kamere da vidimo ko je ukrao to tebi. Ovo se desilo pre... Čekaj, šta? Neki villager ti je ušao u kuću koji ima neki poklon? Čekaj. Izlazi sa medvedom!
On ima i medveda i poklon. Gde otišao? Desno od tvoje kuće? Ne, ne, levo, levo je krenuo. Sad vidiš ko ti je ukrao. Okej. Okay. E, jel i tebi poklon fali? Lele, onaj villager je pokrao sve nas. Slušaj, nemoj da se brinete, vratit ćemo vam poklon, znamo ko je ukrao. Jel to zna de... Da, da, to smo i mi primetili, villageru. Ovde ima nešto, ne brini se, vrati se ti nazad. Ja i Kovalski ćemo da vam vratimo sve stvari koje vam fale. Kovalski dalje gleda. Ej, Kovalski, je li izašao onaj villager? Možda bi trebali da ga posetimo. Ajde Kovalski, zakucaj mu na vrata, zakucaj, znaš ti kako dobro da pokucaš na vrata. Oh, baš tako Kovalski, bravo. Sad ćemo da ga rejdujemo, to je to, idemo brzo unutra. Ej, gde su? Gde su stvari? Kovalski, ovde nema apsolutno ništa, samo kompjuter koji ne radi. A, znaš šta, stavit ćemo mi jednu kameru ovde i za svaki slučaj, neće on da primeti. Pravit ću mu ovo. Da, možda bi bilo bolje da popraviš, evo ovako, to je to, popravljeno je. Popravljeno je, to je to, lele, nestalo su vrata. Kovalski, šta ćemo sad ovde ipak... Da se dokuje. Ne znam, nešto žubori ovde, nemam pojma. Gde ćeš da ideš sad? Idem da ispitam još, da vidim ajde, da ima ajde, neki ajde. Trak. Ti traži još te dokaze. A ja apsolutno ne znam šta drugo da radim, ljudi. Ništa, sedeću ovde, možda ću da gledam malo kamere. Postavit ću još ovu kameru i valjda ćemo nešto da uhvatimo na ovim kamerama. Dosta mi je sumljivo ovo mesto, ljudi. Šta? Jel ovo villager došao iz zida? Čekaj, čekaj, šta radi to? Čekaj, zašto gleda gore? Voda. Da, on definitivno živi ispod one farme, ljudi. Da li smo to mi konačno pronašli ovog lopova? Jel smo pronašli lopova? Gle, gle, gle šta radi? Ide gore. Okej, brzo izađi iz kamere. Jel bi to sad mi trebali da ga vidimo kako dolazi? Da, dolazi odatle. To je to. Imam te lopove jedan. Okej. Sad moramo da budemo pažljivi, sad moramo da sačekamo Kovalskog, da mu kažemo ko je pravi lopov. U stvari, ne znam još da li je lopov. Čekaj, neka on to tu radi, ja ću malo da proverim. Šta ima tu? Samo da me ne vidi? Samo da me ne vidi, okej, okay, nije me video, zatvori ovo. Okej, okay, okej, okay, idemo vuda. On tamo popravlja farmu ili šta već radi, nemam pojma. Mi ćemo... Dođemo ovde. Šta? To je poklon za Kovalskog koga... Hteo sam ovo da dam Kovalskom. Da, to se žuborilo ova voda. Šta imamo ovde još? Prsten dijamantski. Šta je ovo? Nešto, nemam pojma šta je ovo. Evo ga onaj poklon. Evo ga meda. Šta je ovo za pare? Teg neki... I neka mala kućica, slatkiš. Okej, on je sve pokrao iz sela. Brzo moram da kažem ovo Kovalskom što se desilo, brzo... Šta? To je taj villager. Ej, villageru, slušaj, nećemo da se borimo, slušaj. Nemoj da mi se približavaš, ne! Ne, slušaj, neću nikom da kažem, ej. Nemoj, ja nemam nikakvo oružje. Slušaj, nemoj ovo da radiš, molim te, nemoj... Kovalski, hvala što si me spasio! On je znači bio lopov! Evo ti tvoj poklon. Izvolite poklon, Kovalski, ovo je za tebe. Hvala i da, te. Ovo je apsolutno sve ukradeno. Tako da moramo da idemo da kažemo svima, tako je. Brzo moramo svima da kažemo ovo. Kovalski, ajde idemo svima da kažemo da ih obavestimo da su njihove stvari pronađene ispod ove farme. Bukvalno imao, gledaj ovo. Bukvalno je ovde ta farma, mi nismo ni shvatili, nismo ni videli ovo. Sve je ovde bilo, sve vreme. Ljudi, hvala vam svima što ste pogledali video, nadam se da ste uživali, ako jeste... Pisi! Ako jeste, pišite mi dole u komentarima da li ste uživali, da li niste, ako jeste, ostavite like, subscribe i ako želite još ovakvih videa, hajde da stignemo do 2000 lajkova na ovom videu. Hvala vam i vidimo se u sledećem klipu. Pozdrav ljudi!